Dobrodošli u moju kuhinju. Danas ćemo opet nešto da kuvamo, jako interesantno. Ja volim da spremam neobične stvari. Sada ćemo da spremamo jedne jako ukusne kolače koji su stvarno fantastični. Prvo, zato što se vrlo jednostavno pripremaju. Drugo, zato što su vrlo jeftini. I treće, što su najbolji kolači na svijetu koje možete jedete. Tope se ustima. Sada ću da vam pokažem šta vam je sve potrebno. Vjerojatno sve u kući već imate. Jednostavno se priprema i 10 minuta pečenje i kolači su gotovi. Evo da krenemo na pripremu. I da bismo ubrzali našu pripremu, stavit ću ovdje kaščicu i po praška za pecivo, pošto je kod mene ovako u ovom pakovanju, u brašno. I to ću sada da ovako razmešam. Sada ćemo da odvojimo 3 belanke od žumanaka i njih ćemo prvo da umutimo. Može i bez miksera, međutim ja hoću sa mikserom ovog puta. Inače, obično, pravo da vam kažem, uzmem ovo, ali probat ću sad ovako. Sada ću da dodam 3 žumanke. Evo ovako da je. I nastavit ćemo. Sada ću da dodam brašno i prašak za pecivo. Ostatak brašna. Sada ću dodati čokoladu. Ovdje imam 250 grama. Ostavit ću malo. Da ne bude da sam... da ne pretjeram. Eto tako, znači ovdje otprilike trebalo bi tačno, ali eto da ne merim baš 50 grama čokolade. Sada ću ovako kašikom malo, pošto je sada već čvrsta masa, ali jako lijepo umućena, sjedinjena. I sada ću dodati orehe. Da lijepo sjedinimo to. Evo, naša masa izgleda konačno ovako. Čvrsta je jako. I sada ide 20 minuta, 30 otprilike, 20 do 30 minuta u frižider. Da se ohladi, pravit ćemo loptice koje ćemo uvaljati u šećer, u prahu i stavljati ovdje u pleh. Ali, posle jedno pola sata, za to vrijeme ću ja da uključim šporet na 180 da se greje. I evo, sada ću da vam pokažem, izvadila sam masu iz frižidera, naših kolača. Uzet ćemo vrlo malo ovog testa. Evo ovako, male loptice ćemo da pravimo. U šećeru, prahu, evo ovako, ih umažemo. I stavit ćemo u pleh, evo ovako, da se peku.
trudit ću se da budu iste veličine, ako je to moguće. Evo. I sada ću da vam pokažem šta je važno. Da ih stavimo ovako na jedan razmak, jedan od drugih, zbog toga što oni nadođu. Evo vidite, ja sam ovako poređala sve kolačiće, uvaljala u šećer u prahu i sada ću da ih stavim tačno da se peku 12 minuta. I evo da vam pokažem, moji kolači su gotovi, ispucali kolači, prelepi, ukusni, mekani. Kada je moja Saja videla prošli put, kada sam pravila, oduševila se, rekla da lepše kolače nije jela. Evo pogledajte kako izgledaju. Prelepi, ispucali kolači. Ništa lepše verovatno niste videli. Šta ćete lepše od čokolade i oraha, šećera. Evo pogledajte.